igramo rečenicu koju možeš reći u komentarima na YouTube-u ispod naše emisije, ali ne i tokom seksa. Da. Dakle, možeš reći u komentarima na YouTube-u ispod naše emisije, ali ne i tokom seksa. Ono iz Mitrovice ne zatvara usta. Fuj! Prvi! Možeš reći u komentarima na YouTube-u ispod naše emisije, ali ne i tokom seksa. A pustite Loku malo. Zoli, Johnny. Evo sam gledao da radi neki Amerikanci. O, ali Johnny mlati štapom. Možeš reći u komentarima na YouTube-u ispod naše emisije, ali ne i tokom seksa. Bolje bilo prošlo. Ajde, gospodin, izvolite. Najbolje mi je kad čupavi uleti. No. Dragan je najluđi. Zoli, Johnny. Palac gore, palac gore, palac gore, vatrica. Možeš reći u komentarima ispod naše emisije na YouTube-u, ali ne i tokom seksa. A, zato se zove 4,5. A stalno prca demonju. I banet. Zoli, Johnny. Ljudi, čekirajte i moj kanal, ima svašta. Možeš napisati u komentarima na YouTube-u ispod naše emisije, ali ne i tokom seksa. Je, Ivanoviću, je. To pišu stalno. To može i tokom seksa. Opet Điđa ne da Johnny-u. U pravu je, sami smo krivi za sve što nam se događa. Očekivao sam Tijanu Bošković večeras, ali okej. Bože. Sad ćeš da vidiš koliko muda ima zli debeli patuljak. Ej, to može tokom seksa. Usraću se. E, to ne može. Možeš reći u komentarima na YouTube-u ispod naše emisije, ali ne i tokom seksa. Bane, brate, kolika ti je glava? Odlični ste, momci, pocepao sam se. Jezus, dobro. Ljudi, šta nije u redu sa Silićem? Možeš reći u komentarima na YouTube-u ispod naše emisije, ali ne i tokom seksa. Jesu te to Šolak i Đilas naučili? Dobro, ili imamo još? Ili imamo još? Ja ne bih više. Dobro, šta je dosta, dosta. Da. E, evo, Bane uvijek ima tu. Ja ne bih više. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal.